ima, ako ste čuli za Gornje Bljanje, između ta dva sela, ima jedan deo koji je polivađen, to još ja kad sam išao u školu u Kosančić. Znam da je to tako. Tu bila nekad, mi ga zovemo Rev, ali bila nekad veliko neko jezero kao ovde. Šta ja znam, ne znam, to ti ne mogu tačno objasniti. Posle toga kad to otišlo i sanulo rekom, korenio se onaj burjan, kako se zove. Tamo onaj deo se naselio, pošto je to gornji deo prema zapadu, i nazvali ga Gornji Burjan, a ovo ovde Donji Burjan. Po tome, da ne bude Burjan, nego Donje Brijanje i Gornje Brijanje. A u prevodu...